Danas je 30. travanj 2022. godine, igra Slaven protiv Gorice i koji bude rezultat? 2-0 za koga? Pelupo. Za Pelupo. Kaj da rečem? Pušte njih iz oka. Da. Kaj, pa kube 1-0 samo. Da. Kaj da rečem? No kaj, pušte njih iz oka. Da, da. No i? Si zadovoljan rezultatom? I kaj je Slaven? Beba. Zašto? A ti ne tani. No vidiš. I? Idemo doma. Vidimo se. No, ajde, idemo. A? Kaj je, 1-0 gubi Slaven. Možeš ti potpisat, no? Alalaš!